kada sam spremao film Tito i ja, ja sam obilazio muzej 25. maj i gledao sam, da bi se uopšte upoznao sa tematikom, sam posmatrao predmete koji su pripadali Josipu Brozu i onda sam uočio ta dva maršalska znaka koji su bili vrlo upadljivi. I pošto sam imao jednu scenu sa Titom na stadionu JNA, igrao ga je Voja Brajević, ja sam pomislio da bi možda mogao to da dobijem i pitao sam da li mogu da dobijem. Oni su rekli da i nekoliko meseci kasnije kada smo snimali tu scenu, došli su dvoje ljudi iz muzeja i doneli su taj znak. Neke stvari su u životu mnogo maštovitije nego što vi možete da izmaštate. Tako da mi se taj maršalski znak učinio do te mere autentičnim da sam mislio da bez toga film neće izgledati autentično. S druge strane, bilo je vrlo interesantno, to dvoje ljudi koji su došli, oni su bili stalno u blizini toga. I ja sam u jednom trenutku rekao, pa čekajte, možete malo da se odaljite, mi smo da snimimo glumca, a oni su tako sve pomalo se udaljavali. Pa ja sam rekao, u čemu je stvar? Onda su mi rekli da to je jako velika vrednost. I s jedne strane istorijska, s druge strane materijal izuzetno vredan, ti svi drago kamenje materijale, koliko se sećam, su mi rekli podatak da vredi 5 miliona dolara. To doba. Ja sam, pišući tu priču pre svega, zapravo saznao nešto o sebi. Najviše to da sam kao dete bio slepo sam verovao u svog idola. I uopšte cela nacija je bila bez rezerve, jel, okrenuta svom idolu. I onda su, nažalost, stvari počele da se okreću ka realnosti, ka okolnostima koje su nam poznate. I onda su ljudi, svi među kojima ja, polako počeli da se suočavaju sa pravim stanjem stvari, sa realnošću. To da li je bilo bolje verovati u to ili je bilo možda bolje znati sve od početka, u stvari ostaje neka vrsta filozofskog pitanja na koje nemamo odgovor.